I poslije ljudi, ja sam uđe, prvi, to sam ja, Uroš. Dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas radimo moj setup tour, drugi deo. Znači, novi poboljšani. Moj setup tour, nije baš nešto, ali sad ćete vidjeti kako izgleda. Znači, ljudi, ovako izgleda moj setup tour. Znači, ovdje imam jedan monitor, on mi je tu glavni monitor, a ovaj monitor je tu gore. Znači, sa njim ne znam što radim, ali je tu, za svaki slučaj. Kao što vidite, ovdje je moja tastatura, znači ovdje. I, šta da kažem, tastatura je Altos, također miš. Njih sam uzeo u kompletu, a podloga je ova najobičnija. Tu imam ovaj mikrofon. On je bio baš jeftino korištenje, logično. Ovaj monitor je iz Rusije LG. Kao što vidite, tu ima i brat Gripper. Ovaj monitor je Elso. Onda, kao što vidite, tu je moji zvučnici, znači Microlab. Imam tu dva, ta mala i ovdje mi je ovaj veći. Dobro. Ljudi, znači, samo malo. Znači, ovo je moj kompjuter. Solidan je, onako, odličan je za snimam videe i tako to. Znači, grafička je ova, znači ova. GeForce GTX 1030. Iskreno ne znam ni kako se izgovara, baš se ne razumem u to. Ali to je grafička. Iskreno za procesor je odličan, ali iskreno nemam blage veze koji je. Samo sekund. Iskreno ne znam procesor, ali ima 8 GB RAM-a i toliko znam. Iskreno. Ne zanima me iskreno, mogu da vam kažem. Znači, ne znam šta je drugo. Pa, inače, da, ovdje je moja kamera. Opak. Znači, moja kamera je ova. Fokus, fokus. Iskreno, nju baš i ne koristim, ali odlično služi. Znači, okej. I ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, nadam se da ste uživjeli. Vidite kako sada izgleda moj setup tour, malo je drugačije. Mislim, ima neke dodatke, nešto je bolje, nešto je lošije. Ali, uglavnom, to je bilo to od ovog klipa. I vidimo se kada izbacim sljedeći. Pozdrav! Poslije ljudi, ja sam uđe, prvi, to sam ja, Uroš. Dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite po naslovu, danas radimo moj setup tour, drugi deo. Znači, novi poboljšani. Moj setup tour, nije baš nešto, ali sad ćete vidjeti kako izgleda. Znači, ljudi, ovako izgleda moj setup tour. Znači, ovdje imam jedan monitor, on mi je tu glavni monitor, a ovaj monitor je tu gore. Znači, sa njim ne znam što radim, ali je tu, za svaki slučaj. Kao što vidite, ovdje je moja tastatura, znači ovdje. I, šta da kažem, tastatura je Altos, također miš. Njih sam uzeo u kompletu, a podloga je ova najobičnija. Tu imam ovaj mikrofon.
bio baš jeftino korištenje, logično. Ovaj monitor je iz Rusije LG. Kao što vidite, to je moj brat Gripper. Ovaj monitor je Elso. Onda, kao što vidite, tu je moji zvučnici, znači Microlab. Imam tu dva, ta mala i ovdje mi je ovaj veći. Dobro. Ljudi, znači, samo malo. Znači, ovo je moj kompjuter. Solidan je, onako, odličan je za snimam videe i tako to. Znači, grafička je ova. Znači, ova. GeForce GTX 1030. Iskreno ne znam ni kako se izgovara, baš se ne razumem u to. Ali to je grafička. Iskreno za procesor je odličan, ali iskreno nemam blage veze koji je. Samo sekund. Iskreno ne znam procesor, ali ima 8 GB RAM-a. I toliko znam. Ne zanima me iskreno, mogu da vam kažem. Znači, ne znam šta je drugo. Pa, inače, da, ovdje je moja kamera. Opak. Znači, moja kamera je ova. Fokus. Iskreno, nju baš je ne koristim, ali odlično služi. Znači, okej. I ljudi, to bi bilo to od ovog klipa, nadam se da ste uživjeli. Vidite kako sada izgleda moj setup tu, malo je drugačije. Mislim, ima neke dodatke, nešto je bolje, nešto je lošije. Ali, uglavnom, to je bilo to od ovog klipa. I vidimo se kada izbacim sljedeći. Pozdrav!